Ćao, dobar dan, dobrodošli na kanal Analogni Nomad. Moje ime je Arsen i u današnjem videu javljam se sa novog volontiranja, sa novog mesta gde ćemo boraviti verovatno neko malo duže vreme. Nalazimo se u blizini Nacionalnog parka Tairona na Karipskoj obali Kolumbije. Jedno jako ekskluzivno mesto. Nacionalni park Tairona je jedno od najpopularnijih turističkih destinacija u Kolumbiji uopšte, tako da definitivno najpopularnije mesto na Karipskoj obali, tako da pravit ću poseban video iz posete Taironi kad je budemo posetili, kad budemo ušli u sam nacionalni park. Mesto na kome se mi nalazimo se nalazi na 2 kilometra od glavnog ulaza u nacionalni park i ovo je obično polazno, da kažemo, mesto za brojne turiste koji planiraju posetu nacionalnom parku, ali takođe i nekim drugim lokalitetima u okolini. Bacit ćemo jedan pogled odavde i sa ovog vidikovca koji se nalazi u neposrednoj blizini, bukvalno nekih 20 metara iznad hostela, pa ćete vidjeti pogled na planine. Nalazimo se u podnožju Sierra Nevada de Santa Marta, planinskog venca, najvišeg priobalnog planinskog venca na svetu. Znači ovdje bukvalno od nivoa mora do preko 4.500 metara se uzdižu planine. Ne vide se ti snežni vrhovi sa ovog mesta, ali evo daću vam pogled jedan pa možete da vidite o čemu se radi. Idemo u jedan kratak obilazak da vidite kako izgleda mesto, a potom ću vam ukratko ispričati šta je to što mi radimo ovde.
volontiranje u pitanju. Tražili smo volontiranje na Karipskoj obali već nekih mesec dana. Ispostavilo se mnogo teže nego što smo očekivali. Na Workawayu smo našli dosta projekata, međutim nismo dobijali odgovore na zahteve koje smo slali. Poslali smo, pa ja ne znam, sigurno 15-ak zahteva. Dobili smo neke odgovore. Stvar je u tome što smo mi tražili volontiranje blizu plaže ili blizu ulaska u nacionalni park Tairona, znači neko dobro mesto gde bismo eventualno mogli kasnije da izorganizujemo neki poslić, nešto da radimo, zato što situacija je takva da polako se opet bližimo momentu da kad ćemo morati nešto da radimo ili da popravljamo finansije. Tako da nam nije odgovaralo, a i realno smo malo umorni od posla, da kažemo, na selu. Tako smo tražili da to bude onda opet neki hostel ili tako nešto. Imali smo, znači, nekoliko zahteva, malo detaljnijih kada smo tražili volontiranje ovde na obali i, naravno, sad kako putujemo i sa HJ, sa ovom kerušicom, onda je sve to opet malo komplikovanije nego što je bilo ranije. Ali srećom, eto, postoji taj stari dobri Facebook. Kelly je poslala verovatno nekih 30-40 zahteva preko Facebooka, preko raznih grupa i dobili smo nekoliko odgovora. Odabrali smo ovo volontiranje ovde zato što stvarno po fotkama i po onome što su nam poslali sa ovog mesta ja sam video da se radi o jednom izuzetnom mestu i da treba ugrabiti tu priliku zato što ne dešava se toliko često da se zadesimo baš na jako dobro mesto. Tako da svakako to treba iskoristiti. Nismo se prevarili, evo mi smo ovde već nekih 4-5 dana. Ja sam apsolutno prezadovoljan sa uslovima, sa poslom, sa svim bukvalno. Evo, trenutno se nalazimo ovde, snimam ovo u restoranu. Mi smo pokriveni sa 3 obroka ovde, doručak, ručak, večera nam se serviraju, ne peremo ni sudove, ne kuvamo, ne trošimo vreme na to što je fantastično. Imamo kuhinju malu dole koju ste videli, imamo je na raspolaganju ako želimo nešto dodatno da spremamo, što je jako dobro. Meni je to bukvalno najbolja varijanta koja se može poželiti sa kuhinjom, znači da već imamo gotova 3 obroka i za slučaj da želimo nešto dodatno imamo mogućnost da to i pripremimo. To nije uvek slučaj, ali evo trenutno gde se nalazimo jeste. Što se samog posla tiče, mi ovde radimo više nego što bi trebalo, što je po Workawayu, ali da kažem opet to je 5 sati dnevno, 6 dana u nedelji, znači 30 sati sedmično. Meni se to čini kao jako dobar deal, zato što bukvalno u ovoj zoni, ono što sam ja na Workawayu nalazio, to je bilo 25 sati nedeljno za samo doručak, a nekad čak i bez doručka. Tako da mi naravno ne prihvatamo takva volontiranja, ali eto kažem, za tih 5 sati dodatno sedmično imamo stvarno privilegiju da budemo na ovakvom mestu. Posao koji radimo je recepcija i to znači samo recepcija ovde. Znači, nije kao na drugim mestima gde nekad moramo da radimo i održavanje ili, ne znam, pomaganje u pripremi doručka ili nešto. Ne, ovde bukvalno smo za računarom, na recepciji, znači sve vreme. Nekad ima malo više posla, nekad nema posla, nekad je dosadno, zavisi od smene. 3 smene su ovde, jedna je od 7 do 12 ujutru, druga je od 12 do 5 popodne i treća je od 5 do 10 uveče. Tako da rotiramo se, imamo dan slobodan, meni je danas slobodan dan. Juče sam radio prvu, sutra radim 3. smenu, tako da imam kao jedan produženi taj slobodni dan, tako da jako sam zadovoljan i sa tim rasporedom koji smo napravili. Ljudi su jako fleksibilni ovde, naše kolege su odlične, šef je jako dobar, tako da sve je kao što se poželiti može, čak toliko dobro da ni ne razmišljamo trenutno uopšte o poslićima, o tome šta ćemo da radimo. Meni se čini da iako smo dosta zauzeti ovde, pa teško da ćemo imati vremena da se organizujemo za neku šljaku, mislim da treba
da jednostavno iskoristimo ovo kao jedan dobar odmor i kao jedno lepo mesto gde možemo da prikupimo energiju i naravno da iskoristimo da obiđemo celu ovu zonu. Imamo ovde u hostelu imamo razne ture za turiste, mi ćemo koristiti te ture besplatno, znači ići ćemo sa njima, tako da mislim da je to jako lepo. Plan je u suštini znači da ostanemo bar nekih mesec dana, možda i malo duže, vidjet ćemo kako će se stvari odvijati. Mi imamo još jedno volontiranje u samom nacionalnom parku, u jednom kampingu, gde su uslovi malo rustičniji, takođe smo pokriveni sa klopom tamo, ali vidjet ćemo da li ćemo ići tamo, kad ćemo ići, kako ćemo ići. Nama je cilj trenutno da se odmorimo malo. Ja ću gledati da snimam neke videe odavde. Toliko materijala imam, ne mogu da pristupim sad materijalu pošto mi se eksterni hard nešto uzjebao, ali u svakom slučaju snimaću neke druge videe, pa ćemo iskoristiti i činjenicu da imamo jako dobar internet ovde, tako da eto. I to bi bilo to u današnjem videu. Ukoliko ste novi na kanalu, zapratite me, izbacivaću jako puno videa iz Južne Amerike. Ja se već 5 godina nalazim na putovanju po ovom fantastičnom kontinentu i ukoliko vas interesuje nešto o jeftinom stilu putovanja, proverite playliste na mom kanalu i naći ćete nešto zanimljivo sigurno. Vidimo se u narednom videu. Ćao!